Pa, jedan deo projekta je u završnoj fazi. Reč je o ovom projektu koji se odvija samo u Bugarskoj u tri opštine i u opštini Montana, odakle su i naši gosti, ali mi u isto vreme počinjemo novi projekat koji će se odvijati, znači, kako u Srbiji, Pirotu, Zaječaru, Beogradu i Obrenovcu, tako i znači, u Rumuniji i Bugarskoj. Znači, ovaj završetak projekta je zamišljen kao izvesna razmena iskustava između znači, tima koji dolazi iz Bugarske i znači, naših saradnika, to jest naše organizacije, Asocijacije za seksualno i reproduktivno zdravlje Srbije, koja zapravo implementira ovaj projekat u Srbiji, i znači, organizacije koja dolazi iz Bugarske, koja je takođe deo Međunarodne federacije za porodično planiranje. E sada, znači, obzirom da je cilj projekta koji finansira farmaceutska kuća Merck, zajedno sa znači, Međunarodnom federacijom za porodično planiranje, on će se odvijati u sve tri zemlje, kao što sam rekao, i sada ta neka vrsta razmene iskustava koje smo imali na samom početku ovog drugog dela projekta, se odlično uklapa sa ovim što su oni već završili. Znači, pošto tu imamo znači, zdravstvenu zaštitu žena Romkinja, mladih žena Romkinja, u oblasti znači, seksualnog i reproduktivnog zdravlja. Tako da u tom smislu imamo nekakva dragocena iskustva, obzirom da oni dolaze iz Europske unije, gde su im neki fondovi mnogo dostupniji nego što su ovde nama. Znači, finansiranje tih zdravstvenih medijatora, čija uloga je negde najvažnija u ovom projektu. Znači, pošto na taj način možemo da dopremo do korisnika uz pomoć znači, zdravstvenih medijatora koji rade na terenu i koji direktno rade sa tim korisnicama, odnosno ženama, mladim Romkinjama, onda možemo da ovde napravimo nekakav, kako da kažem, jedan mali sastanak gde možemo da razmenimo sva iskustva koja imaju kako oni, a tako i mi ovde.